Ćao svima, dobrodošli na kanalu F-Design. Sada ćemo se upoznati sa Adobe After Effectom. Šta je After Effect? To je program u kome kreiramo novu dimenziju videoprodukcije, kombinovanjem vizualnih elemenata iz različitih izvora u jednu sliku, to jest u jedan videoklip. Kako bismo stvorili iluziju da su svi ti elementi delova iste celine? Danas, sa razvojem hardvera i upotrebom After Effect softvera, možemo na jednostavan način kreirati veoma složene efekte, koji mogu po vizualnim kvalitetu i tehničkim karakteristikama parirati specijalnim efektima najnovijih svetskih filmskih premijera. After Effect koristi i 3D elemente koje možemo da kombinujemo sa videosnimcima, graficima i ostalim vizualnim elementima. E, sada ću vas upoznati sa Welcome Panel. Znači, kada startujem After Effect, otvore se ovaj Welcome Panel, ovde kao što vidite, i objasnit ću vam koje sve funkcije ima ovaj Welcome Panel. Recent funkcija je opcija koja sadrži prethodno otvorene Adobe After Effect projekte. Zadnjih 5 projekta. Pošto ja nisam otvarao After Effect projekte, izbacio ovakav prostor. New Project vam je da otvorite novi projekat. Open Project je da otvorite postojeći projekat u vašem računaru. New Team Project je da otvorite novi timski projekat, a Open Team Project je da otvorite već postojeći timski projekat. Ja ću da kliknem ovde na New Project i otvara se Workspace, to jest radni prostor Adobe After Effecta. Sad ću vas upoznati sa raspodela panela u After Effectu. Ovaj radni prostor je po defaultu naštelovan, evo ovde. A vi možete da izaberete, imate ovde radni prostor, pa da izaberete koje vam najviše odgovara. U narednim tutorialima objasnit ću vam koji za šta služi Workspace. Sad ću vas upoznati sa radnim prostorom. Ovaj ovde panel vam je Project panel. To vam je panel koji sadrži sve importovane materijale u After Effectu. Ovo je ovde Project Composition Panel u kome vidimo kako izgleda finalni proizvod vašeg projekta. Ovo je ovde je Timeline Panel, to vam je vremenska linija u kojoj gradimo kompoziciju. I ovde ovaj panel vam je ovaj ovde deo, ili paneli, pošto ih ima više. Nalazimo informacije i funkcije podešavanja panela koji trenutno obrađujem. U File menu, kada kliknem u File menu ovde, otvara vam se ovaj prostor. Sad ću vam objasniti šta sve znači ove funkcije. Ovo je New Project, Open Project, imate tastaturnu prečicu CTRL-O, Open Recent, to su zadnjih 10 projekta. Ovo vam je da tražite u Adobe Bridge-u, Close da zatvorite, projekat Save vam je da snimite projekat na kome radite. Save vas je da snimite projekat na kome radite, ali pod drugim imenom. Import vam je da importujete fajlove. Export vam je da eksportujete finalni proizvod u nekim od ekstenzija koje nudi After Effects. Možda bude fotografija, možda bude videoklip, možda bude GIF. Exit. Project imate ovde. Imate ovde Project Settings. I imate exit, to vam je izlaz iz Adobe After Effect, da zatvorite program. Edit menu, to su funkcije koje će vam biti veoma korisne u radu sa After Effectom. To su undo, da vratite korak unazad, ili nekoliko koraka unazad. Redo, to je da vratite, kako vratite korak unazad, da vratite korak unapred. History, to vam je jako dobra opcija kada radite, da vidite history, znači ako hoćete 5 koraka da se vratite unazad. Cut je da isečete deo iz projekta, copy da kopirate deo ili neku celinu iz projekta, tako isto važi za cut. Paste je da nalepite, clear je da obrišete, duplicate da duplirate kompoziciju, videoklip ili nešto. Imate čak i tastaturne prečice, to sam zaboravio da napomenem. Imate ovde template, preference, keyboard shortcut i tako dalje. U Effect menu, da ćemo ovako da napravimo jednu
kompoziciju, pa da napravimo jednu jedan solid. Da vidite. U efekt menu, kad smo se ovdje, u efekt menu vam se otvaraju efekti koji ćete koristiti u Adobe After Effectsu. Ima mnogo efekata. Biće kasnije reći o tim efektima. U menu animacije imate dosta tih opcija. Ali, samo da napomenem da su animacije ograničene samo na neke elemente. Ali veliku pomoć u kreiranju animacije daje veliki broj preseta. Predefinisanih animacije koje na jednostavan način dodajemo i podešavamo našim potrebama. E sad, u view menu omogućava podešavanje kvaliteta pregleda koji u procesu rada sa velikim i složenim kompozicijama ima značaj. To znači šta? Ako smanjimo kvalitet, omogućava brži rad procesora koji priprema efekte za pregled. To vam je ovdje. U view menu. Ako stavimo full, mi ćemo da vidimo taj efekt u punoj rezoluciji, ali će znatno biti sporije, sve zavisi od procesora, grafičke kartice i RAM memorije. I ovdje su u Windows Workspace, ja sam, kao što sam vam rekao na početku tutoriala, stavio po defaultu, a ovdje imate dosta tih preseta za rad na After Effectsu. To je bilo to za sada. Vidimo se na sljedećem tutorialu.